Pozdrav ljudi, pozdrav gameri. Sa vama je Domin. Također krećemo ovu igricu. Nadam se da svi znate koja je ovu igricu. Ako ne znate, pa vidjet ćete od mene. Ako ste čuli nešto u pozadini, to sam nameštao laptop. Sad će svi da mi pišu dobro u komentarima. Davide, igraj nešto na laptop. Ja mi ljudi, ali vi mi, jel možete da mi pošaljete kao snimak? Ili koju, da, snimak kako da skinem bilo koju igru. Da sam to kažem. Zato što ja hoću neku igricu da skinem. Sad i ovaj. Jeste čuli pingvina? Liko je Alk. A ja sam teo Alk Survival Revolt. Wow, brate. Pingvin. Eto, Alk. Koje fora, brate. Znači pingvini ili kažu Alk. Eto. Alk. Alk. Ljudi. Ne znam što se dešava. Alk, kaže. Ne. Vrate, baš kucam, baš zeleni ljudi. Da ljudi, uskoro kupujem novu ajku. Nova ajku košta 1500. Pa bi još 500 da kupim. Aj, da vam kažem ljudi, više sviđa ova prva ajkura nego druga. Pošto moj brat ima drugu i znam kakva je. Meni se baš toliko ne sviđa. Meni se više sviđa. A, prva! Vidite baš šta on radi. Zato što ja prašam. A ja njega što je forest ne mogu da ga ubijem. Malo je glupo čak. Zato što on mene može da ubije, a ja njega ne smijem da mogu ni da pipnem. Ajde, da ga mogu pipnem. Malo da mu skinem health. Pomalo. Da mu skinem health. A kao što sam vidio na meduza, me je sad bocnula i stocnula. Tako je ljudi. Bocnula i stocnula. Onu ribu zelenu. I velike meduze, čao. On kao otrov ubija. Ove crvene ribe. Onaj Nikola u kome sam pričao da ima onaj ajkuru, on može da ih stigne, brži od njih. A, ubude me lik. Likušu jedna grupa. Pa sad ću vas sve pojedati. Samo zbog onu jednu. Gde ste još? Ako je pobegli su. Kad su bezobrazne ribe. Aha! Ljudi tamo. A ne! A, ubili me. A što me to radiš? Svi piše, ne možete odgledati snimak. Pratite jedan dijamant. Eto. Ja sad ću jednako da vam pokažem za drugu ribu. I 3500. On ima tu ribu, skuplja verovatno zovu. Ona koja me je za malo ubila, to je ja sam pojeo jaču od ove.
Može čak i ovaj. Sa ovaj koju sam je pojeo. Da, ljudi. 100 lajkova. Pa vi vidite. Ovo lajkova. Od 900 dijamanta on je dobio besplatno. Od lajkova je dobio besplatno. Što budem gledam film? Ne možda stoji jedan dijamant. I 100 dinara. Da me ne troje, ovo neće nikada. Vidi, ovo je free. Eto ti kao sve free. Možda nešto da imam ovu magnetu. Zapamtio sam mi. Čak da ima nema. Eto. I sad idem tamo. I sad da te vidim. Ne, nema šanse. Ok, nadam se da se sviđa klip. Ako jeste i ako nije, ostavite like. Šanse, to je vaš odgovor. I ako vam se svidjelo i ako nije, pa to je vaše. Meni se svidjelo. A vi kako mislite treba? Ćao. Ćao.